tamo sve rasturila. Da li ona rasturila onu stazu ili tako? Ona stazu da ste žiguli. Majicu neko čukla dole. Beti! Imala večeru glata kako... Joj, da znaš kakvi su vam patički? Na. Kada si ti došli? Došla sam... 7. Ne, bako šta ga bati. Bati vam marijač. Beti. 3 sam uzela male i ovu jednu veliku. Ova je bila najveća. Nema veće, ali ova je to malo onako babina. Sam 3 manje. Veća, manja i nema. To je bilo 3 veličine. Ovo je po 50 dinara, ova 100 dinara.